danas smo na BG Marketu u okviru fantastičnog Mixer festivala. Došli smo u deo gde je hrana, ono što naravno uvek interesuje moj ceger. Na donjem smo dočelu, fantastičan prostor, osmišljen i kad prođe Mixer festival na BG Marketu, koji inače organizuje noćni market koji mi uvek posećujemo na divnim beogradskim pijacama, zajedno sa javnom komunalnom preduzeće Gradske pijace koje organizuje fantastični event. Mi smo danas upravo u duhu slogana, a to je održivost i reciklaža ovogodišnjeg Mixer festivala, tako da ćemo mi fantastičnu plastičnu PET ambalažu upravo sada izreciklirati. Počinje moj ceger. Ispred BG Marketa danas Miljana Marinko sa nama u mom cegeru. Dobar dan, nam želi Agrotelevizija moj ceger. Novi koncept prostora u gradu koji je namenjen hrani, jer imamo jako puno prostora koji su namenjeni garderobi, uopšte svemu onome, da kažemo, umetnosti života, art of living, ali ste vi ovde naravno napravili fantastičnu kombinaciju hrane i svog mogućeg hedonizma raznih pića. Tema nam je održiva hrana, tako da možemo da nađemo, znači, sireve, začine, vina, rakije, kolače, onda krofne, tako sustainable food. Ali naravno, tu su i neke italijanske poslastice, španske poslastice, francuski sirevi, ali i naravno dolčanska kuhinja koja kod nas radi onu tradicionalnu hranu koja je nama najmilija i tako dalje. Ono što mi želimo da napravimo od ovog projekta jeste da zaista ono što radimo i preko Beogradskog noćnog marketa jeste da podržimo male proizvođače i da njima ponudimo jednu platformu gde će moći da se razvijaju, da svoje potrošače upoznaju bolje sa svojim proizvodima, gde će moći da plasiraju svoju robu i dalje se razvijaju u nadi da ćemo jednog dana, jel tako, svi imati neke velike kompanije i postati neki nečiji sponsor, jel tako? Upravo tako, pa zato Agrotelevizija jeste tu i moj ceger. Mi ćemo upravo sada da krenemo u obilazak onoga što ste vi pripremili, što ste ponudili, da mi sa naše strane takođe podržimo sve ove divne proizvodnje. Uživajte. Puno vam hvala na gostoprimstvu. Predivni kozi, proizvodi kozi, sirevi. Evo, probat ćemo danas u cegeru. Kako je to sve ukusno. To je sve fenomenalno. Da bi ove savršene sireve plasirali na našem stolu, mi moramo da ih začinimo. Pored njih je fantastičan proizvod. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Agrotelevizija, s kim imam čast? Aleksandar Božović, drago mi je. Pitajte nam, kako su ovo začini? To je dimljena paprika. Srpska? Srpska, naravno. Ne, naravno, da. Srpska. Jug ili Srbija. Sever? Jug. Četiri različite vrste paprike. Slatko mlevenu, slatko tucanu, ljuto mlevenu i ljuto tucanu. Kako ste došli na ideju? Došao sam na ideju zato što sam dobio iz Španije, otišao sam ovde da kupim, nisam uspeo da nađem i onda sam se rešio da je napravimo mi ovde. Da. Savršeno. Znate što ćemo mi sad urediti? Da se probimo kroz dim, da možemo da odemo da vidimo sve ostale proizvođače. Puno vam hvala. Danas na BG Marketu u okviru Mixer festivala čuveni sir Belgrader od, da kažemo, punomasnog mleka, kravlji sir izuzetnog ukusa, nazvan po Beogradu. Jao, kako miriše. I punoća i mirisnoća. Uživajte u današnjem cegeru. Danas smo sa jednom divnom damom, to je Bojana Bukvić. Tako je. Dobar dan. Dobar dan i vama. U mom cegeru, Agrotelevizija, kako ste vi? Odlično. Kažite nam La Praline. La Praline, to nam je umjetničko ime, mi smo Boulangerie, jedna fina pekara. A i bit će i praline čokoladi. Wow. Danas ovdje imamo kroasane koji su sa belgijskim puterom i imamo sourdough. Obično si pravi s belgijskom čokoladom, a vi ste i puter uzeli iz Belgije. I mi puter uzeli belgijski, ali imamo i belgijsku čokoladu. Svakam čast. Koja se nalazi u ovom slatkom kruhu, evo ga ovde. Dobro. Sa začinom od začin za medenjake, rogač, kakao, čokolada, kandirano voće. Evo taj isečen, možemo da ga probamo, to je taj. Evo, hvala puno. Onda imamo sremuš. Merci beaucoup. Onda? Imamo sremuš sir, imamo sa batatom, imamo sa kurkumom, imamo bijelim. Koje sve žitarice koristite za izradu ovih predivnih hlebova?
Pšenicu, raž, heljdu, speltu. Spelta nam je hit, sad svi traže spelti, no imamo čak i spelta kroasane. A zatim šta imamo? Svašta. Imamo. Kako se zove vaša divna saradnica, vaša divna sestra? Fatu. Dakle, Fatu stiže? Fatu je iz Senegala, zapravo iz Beograda. Da, to je najlepši deo Afrike, Senegal. Ajmo i pričate srpski. Wow, Fatu, kako ste? Dobro. Kako ste naučili da pričaš jezik? Naučila sam. Koliko ste dugo tu? Od 2003. sam ovdje. Jo, pa vi super pričate srpski. Igram rukomet. Igrate rukomet? Wow. Nemojte njom da se šali. Ja? Ne smijem da se šalim sa vama. Dobro, neću se šaliti. Kažite mi koliko se razlikuje hleb, na primjer, u zemljama u kojima ste vi imali prilike da živite, boravite. Kako se hleb jede, na primjer, u Senegalu u odnosu na hleb kakav se jede u Beogradu, u Srbiji? Ja mislim ovo hleb je još lepše od moje hleb, zato kod nas ima kvasac i aditiva, a ovo nema, osjeća se razlik. Uvijek kad probaš i hoće još i još i još, pa tako. I da li svi vaši posetioci sigurno najviše pažnje obraćaju na Fatu? Da. Zato što je tako slatka, a priča srpski. Zato što je nasmijana i perfektan joj je srpski. Divno. Puno vam hvala. Merci beaucoup. Merci pour toi. Ciao. Monja, čao. Ćao. Agro televizija. Kaži mi, moj ceger, šta ti voliš da jedeš od ovih predivnih jela koja su izložena, da kažem, ovih divnih sendvičića, da ne kažem zalogajčića koji su izloženi u ovoj predivnoj staklenoj vitrini? Pa, iz Španije je pršuta. Wow. To je moje omijeno. Evo, govoriš španski, habla espanjol. Pa, idem na španski, učim. Ideš na španski. Jer ideš možda i na španske okretne igre? Ne. Još ne, samo na španski jezik. Da. Pa dobro, znači za sada pršuta, a tartufi? Ne volim. Ne voliš tartufe? Stefan ih sigurno renda s ovom malom rendem, s ovim malim rendama, što bi rekao moja pokojna baka, sa trenicom. Kaže, dobro, možeš da mi narendaš na nećemo trenicu. Nećemo otkrivati sve recepte, ali tartufe možeš da pokažeš, nije problem. Stefane, kaži mi, dobro, pa kako ne znam tartufe? Dobro, znači, ja nisam onaj koto bolognjez koji traži tartufe, ali sam našao fantastičan vaš štand, da kažemo, dakle, vaš divni restoran, šta imamo priliku da probamo? Znači, jer ovo je samo španska hrana. Tako je, svaki dan imamo različiti meni, menjamo dnevne ponude, imamo specijalne ponude, spremamo paelju, različite vrste španskih tortilja, imamo konzerviranu hranu koja takođe, to je ovaj španska tortilja sa tikvicama, ovo je španska tortilja sa tartufima koja je ovaj već pola nestala, imamo španska vina koja su jako kvalitetna. Kako je ovo španska riba? To je Bonito del Norte, to je španska tunjevina u svom maslinovom ulju. Tako ovdje je, da. Odmah testova. Jako je ovaj sjajna. A kaži nam, šta su ovi fantastični zalogajčići koje Monja voli da jede? To su mali zalogajčići ili na srpskom kanapeju. Se tako jede u Španiji? Tako je. U Španiji se jede to ovaj, rukama bez viljušaka, noževa i tako dalje. Ali dobro, ovaj, promovišemo tu špansku kulturu i ovdje, tako da nam ide to za rukom. Kobasice, kiseli krastavčići, španska tortilja sa maslinama, tuna paradajz, ovdje imamo dimljenog lososa sa plavim sirom, pavlakom, maslinkom i čeri paradajzom. Ovdje također imamo drugu vrstu španskih kobasice, ljonganisa sa čeri paradajzom, maslinom i par tajnih sastojaka, to ti neću otkriti. Dobro. Ovo je ovaj tomate seko sa inčunima. Da li vi kada pravite ovu fantastičnu hranu i pevate na španskom? Naravno, treba pevati. Ne na španskom, pevam na srpskom, ali ovi tapasti su poliglote, oni razumiju srpski. Aha, govorite španski da bi ceo svet razumeo, kao i srpski. Tako je. Una paloma blanca. Da se vratimo na temu. Svi da dođu na paelju svaki radni dan, sem ponedeljka, paelja. Paelja, vas, paelja sem nedelja sem i ponedelja. Tako je. Savršeno, hvala puno, uživajte. Ćao Monja, hvala ti puno na gostovanju. Pozdravite moj ceger, Jagla televizija. Ćao, specijalno sa BG Marketa. Iz fantastičnog Beogradskog marketa izašli smo u njihovu baštu. Kao što možete da vidite, fantastičan ceger je nikad puni. Do BG Marketa stižete dvojkom, peticom i autobusom 44. Uživajte u mom.